E sad, idemo od toga, gdje si sa momci, mučila si momke, to rekao smo prvo. Da, što je najgore, prvi momak je to radio analogno, kao joj, kao imam sramota ga da ode to da izradi. Da, to je isto bilo frustra. Pa se onda počelo, kad sam dobila digitalni aparat, jedan momak mi dao digitalni aparat i evo ti, pa si življavaj, na tajmer. Tako da prvo sam radila u stvari autoakt, da bih posle toga mučila sam i koleginicu na faksu, onda bi ona rekla ajmo na izložbu. Čekaj, od tada su bile gole slike? Da. I onda sam koleginicu mučila i ona mi radila analognu fotografiju, nju je bilo sramota. Ono, ja se skinem, ona kaže, mene je sramota. Gde si razvijela, bre? I je, to je bilo u Šapcu. Taj prvi momak, to je bilo u Šapcu i samo mi je jednom učinio uslugu i više niti mi je hteo da se bavi. Dao mi je i film i fotografije. Nije hteo više time da se bavi. Ko da si ga poslala da ubije nekog, znaš? Majke mi mile. Ovo se izgleda tako žeti. Da. Pa ne vide to sve tako, nije svima to lepo. Kako se ti to vidjela na samom početku? Baš me interesuje taj moment otkud ideja. Jer ovo jeste nešto slobodno, nešto što trebaš razumjeti za prevaranje. Ja se najbolje osjećam bez odeće. I izgleda da se najbolje izražavam tako. Sada se gledaš, munjasto pušta kokoške. Mi pričamo, on pušta kokoške, da zvazimo lično ili... Ne znam, brate, da. Ovo je pevac. Uglavnom... Daj petla neko. Jednostavno, kažeš od početka, osjećaš da se najslobodnije tako, je? Da, definitivno. Ja u stvari imam problem kad sam u odeći, kada hoće da me fotografiš u odeći, ja ne znam kako da stane. Da su primetili neki fotografi koji su radili sa mnom, kao, okej, ajde, bez odeći ćemo. Wow, reci koji plot twist. Čekaj, izvini, nisam bio toliko munja me omeo s kokoškama. I nemoj one prdež da pustiš, molim. Nemoj, munja, stvarno, to ja te lijepo molim. Šta si rekla, te neki fotograf... Gdje si objavila prvu fotku? Mislim da je Instagram u stvari bio prvo. Da sam otvorila prije par godina. Ja ovo radim mnogo duže nego što objavljujem. Neće, ga ste sad čuo, neki fotograf te prepoznao. Kako te prepoznao? Ne, nego kažem, radila sam sa fotografom koji mi radio i bez odeće i sa odećom vidi da nije to to. Ne ide s odjecom, kapiraš? Ne ide mi. I kaže, okej, nećemo. To su se zaista slobodnije. Slobodnije. Osjećam bez odeće. Bolje poziram kako.